šta baki ne radi. Ja sam se udaljala na vreme. Znaš kako kažu, zlatne reči gvozdena vrata otvara oklagija i gvozdenu kuhinju otvara. Izvoli, predajem ti palicu. Zahvaljujem. Mila naša, Mila Vojsić, nam danas pravi nešto što je toliko ljudi mirisno i lepo. I ovde je već u rerni, spremno, ja ne mogu da dočekam epilog, odnosno da probam sve to, ali moramo po redu, protokol je protokol, tako da objasni nam kako praviš ove cimetrolnice. Tako je, cimetrolnice su u pitanju danas. Ja ću za početak pokazati tu osnovu kako se priprema. Naravno, bit će ovo neki malo ubrzaniji proces, zato ćemo odmah da počnemo. Ovde imamo 10 grama kvasca. Prvo praviš testo. Prvo pravimo testo, tako je. Dakle, uzimamo kvasac, odnosno, ajmo prvo da krenemo ovim redom. Imamo ovde 120 ml tople vode, 60 ml toplog mleka. To spojimo. Zatim, tome dodamo jednu kašiku šećera koja će pomoći da kvasac inače brže naraste. I tome dodajemo, dakle, 10 grama kvasca. To bi sada po nekoj regularnoj proceduri trebalo da stoji možda nekih 5 minuta, čisto da kvasac onako krene da... Znači, samo kako je kad uvodi, da ne dolazi, tako je. Tome se, nakon što on nadođe, doda jedno jaje, doda se zatim 30 grama putera. Aha, jaje celo, nisi ga umutila pre toga. Naknadno ćemo. Zatim doda se... 30 grama otopljenog putera. Otopljenog putera. U suštini može bude i sobna temperatura, ali meni je generalno lakše ovako da radim. I dodaje se 60 grama kristal šećera. To se, dakle, malo ovako sjedini. A pored svega ovoga uzimamo 350 grama brašna, zatim jednu polovinu kesice praška za pecivo, to dodajemo brašnu. A pola samo, dobro. Tako je. Zatim jednu četvrtinu kašičice soli. I to malo samo sjedinimo. I onda ovu smesu dodajemo ovako, bukvalno cijelu ovom brašnu. Uzimamo štapni mikser, dakle bez prljine, možete i u haljini raditi. I pretpostavljam da stalno u haljini radiš. Da, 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 da. Isključivo. Šalimo se, naravno. Kuhinske haljine imamo posebno. Znaš ti kako ide, one zvane keselja. I umutimo testo. Dakle, ovo testo treba mutiti od prilike, ako se radi mikserom, od 8 do 10 minuta. Može zapravo i malo manje, ali što duže, to bolje. I kao što rekao, sada će biti onaj malo kraći postupak. E sad, ovo testo generalno bi trebalo da se ostavi, naravno, da naraste oko 45 minuta u nekoj, da samo se prekrije folijom. Ono bukvalno utrostruči svoju veličinu, tako je. Sada je malo lepljivije zato što nije odstojalo, tako da ću ga još malkice posuti brašnom da bi lakše radila. Prebacujemo ga na radnu površinu. Dakle, naravno, sipamo brašno prvo i testo prebacujemo da bi videli šta se radi dalje s njim. Ne mogu ja da se naumažem, nema šanse, ali vidiš kako već sad mekano, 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 savršeno, a te kad naraste, ono je stvarno raj. Za rad sa njim je savršen. Evo ga. Dakle, sada razvijem ovo testo. Otprilike na neki pravougaonik. Otprilike, kao što rekao, ispao mi je rukav. Čekaj. Sad moram tebe da zamolim za pomoć. To se i meni desilo, pa sam onda uzela gumicu i vezala gumicu. Bravo, vidiš, ja se toga nisam setila pre emisije, ali s obzirom smo praktične. Eto ga, možda tako. Snalazimo se, bravo, hvala ti puno. I dakle, sad za njega pravimo namaz. Odijemo 150 grama smeđe šećera, zatim 20 grama cimeta, 60 grama putera i jednu kašiku vanile. To sve treba da spojimo. Dakle, šećeru dodamo puter. Dobro. Otopljeni. Otopljeni, tako je. 60 grama. Zatim 20 grama cimeta. Bukvalno može ovako sve odjednom. Neke žene zapravo ovo rade tako što prvo puter premažu preko testa, pa onda, to je slažen sastojak putera i vanilu zapravo, evo jedna kašika vanile, premažu preko testa i onda pospu šećer i cimet. A ja sam probala i jedno i drugo i nešto mi je ova varijanta draža, ne znam iz kog razloga. Kremastije možda. Kremastije, zapravo sad ćeš da vidiš kako se to maže preko testa. Pomiriši, molim te. Mislim, verujem da osjećaš i dobro, ali ovo je nerealno. Što dobro miriš. To je onaj miris kada prođeš pored pekare. I ne možeš da odoliš. I onda moraš da se vratiš iako nisi gladan i da uđeš. Svaka dijeta se prekida od tog momenta. I evo, dakle, nasumicu ovako sipam preko testa. Evo još jedna činija. I premažemo cijelo testo. I kada smo premazali, i
poslednja stavka je, postoji možemo i s ove strane, da zarolamo testo, uvijek volim ovaj višak brašna da skinem. Mi ćemo danas praviti pojedinačne malene rolnice. A lepše su. Pa jesu. A pipni molim, vidiš samo koliko je mekano testo, o čemu ti pričam. Uff, dođu mi ovako da ga jedu bez peća. A pritom nije ni narast, a zamisla da jest. Jer naš sama kako je testo, koliko je testo mekše tek kada naraste. Imamo dve varijante. Prva je nož, druga je konac. I uzimamo parče konca, od dozdo ga provlačimo, stavljamo ovako. I samo onako vežeš, da, super. I samo stegnemo. Sjajno. I tako ponavljamo za sve do kraja. I onda nema, kad sečeš u suštini, onda moraš lagano pa da... Tako, i uvek se nekako priklješti testo. A s koncem, pogledaj ovo. Ne znam zašto te nisam uposlila. Ne znam što me nisi uposlila. Ne. Vidiš da sam ti se približila. Uposlit ću te za degustaciju. Najbolji posao. Danas sam te sačuvala od posla. Ajde, šalim se. Čisto da ne ispadne da ja uvek, zapravo, da ja nikad ništa ne radim. Imam oči ponekad kad dođem kod tebe, ajde Nataša, radi ovo, ajde ona na kraju. Ja samo što ne sednem sa strane i ti sve radiš. E, vidi, mi u stvari da čekamo da malo odmenimo jedne druge. To tako ide. I sljedeća stavka je, ove rolnice sada uzimamo i... I uvijek ovaj donji deo stavim ispod, čisto da ne bi cureo višak fila. A ispod da ne curi. Tako, više. Pokažem, molim te. Da, da. Ovako. I stavimo, ajde, još jedno ćemo pokazati. Znači, suprotnu stranu. Odlično. To je zapravo varijanta samo da ne bi cureo višak fila dole. Da, da, da. Ništa se kod nas ne baca. Ove rolnice sad ovako kako stoje, one bi trebalo da stoje još sat vremena, one se... Aha, ovako, sada još sat vremena. Još sat vremena treba da stoje. One toliko narastu da se već spoje maltene tokom tog rasta testa. Zatim ide u rernu i peče se između 15 i 20 minuta na 190 stepeni. Na 190? Tako je. Dakle, treba proveriti jer korice zapravo samo treba dobije ono zlatno, onako, treba samo zlatnu boju da dobije, ne treba bude naravno nikako prepečeno. Dobro. I kada se ispeče... E, ovaj trenutak sam čekala od početka. Dobijamo... Jao, mila, što te volim. Ups. Dobijamo ovo. To može, nije mnogo duže. Ovo je ta varijanta koju sam ti pričala. Viš kolike su one zapravo bile, kolike su sada, ali sam ja namerno i par komada odvojila, čisto da vide ljudi kako to izgleda i kada se svaka zasebno napravi, kao što rekao, klepše u tanjiru. Ali, stani, nije gotovo. A nije gotovo? To ima preliv. A preliv, zaboravite ovaj. Dakle, ovdje imamo oko 350 grama šećera u prahu. Tome dodajemo jednu kašiku vanile. Zatim, tome dodamo 60 grama otopljenog putera. To sve sjedinimo. Isto samo viljuškom. Samo viljuškom promješamo. I sada tome dodajemo mlijeko po potrebi. Sad ćeš da vidiš, evo otprilike ću se dodati koliko, 4-5 malih kašičica. Da vidim kakva je situacija. A to je preliv od vanile koji ide onda na rolnice. Tako je. Volim da je ovaj preliv malo gušći, jer mi je nekako ukusniji na kraju. On zapravo kad se osuši, to je skoro stoji nekih sat vremena, pa dobije onako blago ono hrskavu nogu. I evo dodat ću otprilike još 3 kašičice. Dakle, to svako neko dodaje po želji kako hoće. Tako je. Ako niste zapamtili recept, bit će na sajtu praktičnožena.tv. Sve od A do Š. Evo, ovo je neka gustina koju ja volim. Dobro. Viš kakav je ovako divan, mirisan. I ukusan jako. I sada uzimamo, izvini, jednu kašiku i sipamo preko rolnica. Dakle, evo viš, možda sam mogli još malkice da razredim, ali nema veze. Dakle, šta sad radimo? Sipamo preko svake rolnice, malo samo. One zapravo treba zbog toga da budu tople, da bi se lepo preli ovako slio niz njih. Dakle, pojenta je samo da se to sve slije lepo niz rolnice. I, evo ga. Kod ovih spojenih imaš više tog mekšeg dijela između, koju ja naročito volim onako da čupkam i da grickam. Ko želi da dođe da probam? Slobodno, u stvari, ti po svoje želje. Ajde, ne bude da ja vidim. Može onda izabere sam. Slobodno izvuci, koja ti je najdrža? Naravno, naravno. Pa ne možete, ovo ima preliv. Ajde, s prelivom, čisto da vidiš čemu se radi. Da ne bude da sam ga za žabe pravila. Evo, mogu ja. I ja, jel si izabrao lepu meku, a sve su... Pa gdje si pošao tu da nam kažeš kakve su? On bi već da nam pobegne. I kakve su? Super su. Mirišu lepo i mekane su jako.
Ili ja se ti sviđu? Da, mnogo. E, baš mi je drago. Dobro, nosi onda. E, sad mogu ja da probam. Naravno. Vidite se. Jaj, ova moja još. Ovo je na sredinu o kojoj smo pričale. Da ne presečemo u stvari da se vidi iznutra, molim te. Jao, kako su meke. Pogledajte iznutra. Sine provice. Ajde, vidim.